Ukrajina će ovog meseca dobiti 18 nemačkih i 3 portugalska tenka Leopard 2, saopštio je šef nemačkog ministarstva odbrane Boris Pistorius. Mogu da kažem da sam upravo saznao sledeće. 18 nemačkih tenkova Leopard 2 A6 i 3 portugalska tenka mogu biti poslate u Ukrajinu ovog meseca, rekao je na marginama neformalnog sastanka Saveta Evropske unije na nivou ministara odbrane. On je objasnio da tenkovi u Ukrajinu treba da stignu sa već obučenim posadama.